kradu mi pamćenje, skraćuju mi prošlost, otimaju vekove, džamijaju crkve, čekićaju grobove, araju azbuku, izdiru temelj, razmeću kolevku. Kud da čergam s visokim dečanima, gde da predignem pećaršiju? Uzimaju mi ono što nikome nisam uzeo, moje lavre i prestonice. Ne znam šta je moje, ni gde mi je granica. Narod mi je u najmu i rasejanju, pale mi tapije i zatiru postojanstvo. Zar da opet zatrapim svete arhangele, da mi pomunare ponovo ljevišku? Očni živac su mi odavno rasturili, sad mi i beli štap otimaju. Žrtveno polje sa krvavom travom, ne smijem da kažem da je moje. Ne daju mi